Ja sam Mija. Knjiga čarobna mi je otkrila, nebo čudesne zemlje se topije. Korak po korak svaki mi je lak, dok gledam ovaj savršen svet. Da li je ovo san ili plod radosti, ili možda samo druga strana realnosti? Da li tu mirno je i bez promene, ili već danas heroj potreban je? Leti sada ti, gde letimo i mi. Sa mnom igraj se i upoznaj me. Sa mnom igraj se, iz staze sve prepoznajem, al svaki let ja pitam se, da li sve to što vidim moja stvarnost je? Tamo mi ja, ovde ja. Sklopiti rasklopljeno. Spremna si za test iz Matiša? Ako pod spremna misliš na uspaničena zato što baš ništa ne razumem, onda jesam potpuno spremna. Nema šanse da ovo shvatim. Šta će biti ako preskočim ovaj test? Stvarno? Preskočit ćeš test umesto da učiš? Ma samo razmišljam o drugim stvarima. Ne gledaj, gospođica savršena dolazi ovamo. Moram da idem odmah. Zašto? Molim te. Znam dobro mesto. Nekada je ovde živeo stari domar. Pa sam se ja, eto, prosto uselio u nju. Uselio? Ovo je sve tvoje? Aha, nekako se nakupilo dosta toga. Niko ne dolazi ovamo. Stvarno? Nikad? Nikad. Ti si prva, zaista. Ovo je kao da se šetam po tvom mozgu. Video sam da žuriš one prazne stranice svoje knjige. Ne znam zašto ti je to toliko važno. Wow, to je bilo prazno. Kako se to desilo? Duga priča. Hej, dodaj mi taj CD. Ne znam šta pokušavaš, ali nema veze, sjajno je. Vincente, znam da je ovo tvoje mesto, ali moram da te zamolim za veliku uslugu. Da li bi, mogao da odeš? Odem? Jasnije razmišljam kad sam sama. Hej, šta hoćeš da uradiš? Molim te, Vincente.
Zdravo, Mija. Koja je lozinka? Mnogi stoje gde jedan beše, dok zadatak svoj ne reše. Lirija! Zdravo i tebi. Koliko dugo već to pokušavaš? O, tamo je neka proslava. Ovo moram da vidim. Dolaziš? Dobro, jasno mi je da si zauzeta. Vratit ću se posle žurke. Odvedi me do Juko. Hej, ovde sam. Samo treba da pogledaš. Gledala sam, nego nekako si se stopila sa gužvom. Kad smo već kod toga, otkud ova proslava? Ovo je najbolja proslava ikad. A evo i heroja. O ne, vi ste heroji. Nema, jeste. Svi ste vi heroji. O, da. Feodore! Mija, ovo je sjajno. A sve zato što sam napravio ovo. Danas slavimo novog heroja među vilenjacima. I to najčudnijeg od svih. Zahvaljujući njemu, zla Pantea je prvi put zaista pobeđena. Uskoro izbacit ćemo iz Sentopije zauvek. Vilenjački narode, pogledajte trubicu! Hvala vam. Trubica će dobiti počasno mesto u palati. Svi krenite na zadatke. Ne možemo spasiti jednoroge ako sedimo u palati. Hej, tvoje je bila juče. Ja sam princ, meni pripada. Ne, Aha. o ne. Čekajte, stanite. Mnogi stoje gde jedan beše. To je novo proročanstvo iz moje knjige. Feodore, zašto postoji samo jedna trubica? Zašto ne napraviš još koju? Mnogi stoje gde jedan beše. Napravi svakom vilenjaku po trubicu, dok zadatak tvoj ne reše. To znači da ako nastavimo borbu, Pantea će biti pobeđena. Fantastično. Feodore, počni da praviš još trubnica. Još tih stvari. Odmah. Naravno, odok to da napravim. Idem da napravim još. Ti već danima mi ne donosiš sveže rogove jednoroga. A zato je kriva neka frulica, trombon, tuba. Trubica, gospo, i ona desetkuje vašu vojsku. Gluposti! Rekla si mi da jednorozi stalno pasu u ovoj dolini. Zašto si onda ovde, a ne tamo? I gde treba da ih loviš? Dolina je nepristupačna iz vazduha. Vilenjaci bi nas primetili prije nego što bismo uopšte stigli. Umeš da hodaš, zar ne? Da, gospo. Zašto onda ništa ne radiš? Odmah, evo, šta god kažete. Wow, kada nešto hoćeš, baš ne odustaješ, a? Mija! Požuri! Pa, uživaj u jabuci. Vidimo se.
Jednorozi su ovde, barem njih 10-ak. A munkuli dolaze odavde sa istoka. Ovoga puta dolaze kopnom, krijući se među visokim drvećem. Zamalo da smo ih nadleteli kad smo se vraćali sa izviđanja. Dobro je da ih je Juko primetila. Mija može da stigne tamo da upozori jednoroge. Njoj će verovati. Kako god mogu da pomognem. To ništa ne bi promenilo. Jednorozi su u klopci. Dolina ima samo jedan izlaz. Sva sreća da imamo magičnu trubicu. Gde je? Moramo da je nađemo. Kogod da ju je uzeo, mora da je nizak. Feodor! Hajde da ga nađemo. Nisi ga videla? Ne otkako je otišao da izradi još trubica. Nije u radionici? Nije u dvorištu. Prinčemo, Juko i ti se vratite u dolinu i pratite kretanje onih munkula. Krećemo. Mija, moraš da nađeš Feodora i to brzo. Ovi jednorozi nemaju još mnogo vremena. Feodore! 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 Feodore? Feodore? Hej, samo proveravam vodu u kolenu. Ne, sve u redu. Dosta je bilo odmora. Nazad na posao. Molim te, zaboravi na posao. Samo mi donesi sve trubice koje si napravio do sada. Sada? Baš sve? Da, to je važno. Pa, ne znam da li mogu sve da ponesem. Ja ću ti pomoći. Koliko ih ima? Čekaj da se presaberem. Prenesem 2. Ova je 0. 0. Ima ih 0. Pa dobro, donesi mi onu jednu. Pa i tu postoji jedan problemčić. Ovo je trubica? Šta se desilo? Nisam mogao da se setim kako sam je napravio, pa sam rasklopio da mi bude jasnije. Postoje neki delovi koji nemoguće kopirati. Nema šanse da napravim još ovakvih. To su loše vesti. Mnogi stoje gde jedan beše. To se odnosi na sve ove delove. Moraš da je ponovo sastaviš. To je druga loša vest. Ne sećam se kako. Šta? Feodore, mora da si imao crtež ili plan. Tako je. Moj crtež! Zaboravio sam ga u šumi. Čuvam ga u mom delu drveta za kefalo. Ovo ne izgleda dobro. Onda idemo po njega. Ja ću ti pomoći. Nemamo vremena za gubljenje. Nastavite! Samo nastavite! Stižemo do jednoroga pre mraka! Napred, munkuli! Dolaze. Šta bih dao za trubicu sada? Ne sećaš se koje je tvoje drvo za kefalo? Pa pogledaj ih! Sva izgledaju isto! Ali zar ti nisi nekada ovde živeo? Nisam ovde živeo. Dolazio sam kad mi je trebalo malo prostora za razmišljanje. Gotovo nikad. Siguran sam da je ono visoko i od drveta ima lišće. Tu si u pravu. Šta je rekla? Nešto o meni? Pa ovo je besmisleno. Ovde ima 100 ovih stabala. Nećemo naći crtež na vreme. Dobro, evo plana. Sakriću se u rupi, a ti nemoj nikome da kažeš gde je ta rupa. Moramo da javimo kralju da je trubica uništena. Mi da javimo? Ja ne idem njemu. Moram da iskopam duboku rupu. Ej! Lirija, ideš li? Dobro, ako baš insistiraš. Uništena? Kako to misliš? Pa, ne baš uništena. Ne, nije uništena. Evo je ovde. I ovde. A delić je i ovde. Gotovi smo. Oh, Bože. Pokušali smo da je sklopimo, ali mnogo je komplikovana. Ja ću samo ispariti, ako nemate ništa protiv. Prinče Mo, koliko munkulja napada dolinu? Previše. Nedostaje nam vojske da im se odupremo. Malo je nade da ćemo spasiti te jednoroge. Hajdemo, sigurno postoji način da ih spasemo. Mo! Izvini, oče, neko mora da pomogne tim jednorozima. Morate da ih sprečite.
Postoje oni koji ostanu bez nade čim se nevolja ispriči pred njih, ali postoje i oni kao Mo i Juko, koji nikada ne ostaju bez nade. Šta misliš, ko može da sačuva ovaj svet od potpunog uništenja? Da zadatak tvoj ne reše. Daj mi da pogledam još jednom te delove. Feodore? Feodore, čekaj! Voleo bih da nikada ovo nisam napravio. Ne smemo da se predamo. Računaju na nas. Suviše je komplikovano, ovo je nemoguće. Koliko si dugo radio na trubici pre nego što si je napravio? Godinama, kad sam započeo, nisam imao pojma. Ali nikada nisi odustajao. Pokušavao si i pokušavao dok stvar nije bila savršena. Vidi šta se desilo zbog toga. Spasao si Sentopiju. Jutro su napravili proslavu u tvoju čast. Pa, to jeste bilo sjajno. A sada Juko i Mo i svi jednorozi računaju na to da pokušamo. Kako? Bez tih crteža ovi delovi ne mogu da se uklope jedni u druge. Lirija? Moji crteži! Našla si ih! Šta kaže? Kaže da ne odustaje lako. Trubica je veoma mala. Kako ovi crteži zauzimaju toliko mesta? O, pa to je veoma komplikovan instrument. Znaš li koliko sam istraživao pre nego što sam ga napravio? Koliko? Ni malo. Da jesam, možda bi ovo sada bilo jasno. Dobro, počni od početka. Šta ovo znači? Ma, ovo je karikatura veverice. Obožavam da crtkam dok razmišljam. A volim i veverice. Dobro, ne može da bude mnogo teško. Dozvoli majstoru da to uradi. Da li ona proslava bila u tvoju čast? Ne bih rekao. Ma, hajde! Uklopi se, uklopi! Rekao sam ti da je nemoguće. Zašto me ne slušaš? Zašto? Čekaj malo. Ovo izgleda kao ovo. A ovo izgleda kao da se uklapa u ovo. Aha! U pravu si! Hej! Ovako je već bolje. Ovo je levi kraj. Tako je. Ovo zavrni sa strane. Ako je ovo ovdje, onda je ovo ovdje. Evo još jedno. Gledaj, uklapa se savršeno. Moramo da ih upozorimo. Ne, samo ćemo ih uplašiti. Trčat će pravo munkulima u šake. Naša jedina nada je da ih iznenadimo. Znači, misliš da postoji nada? Ne baš. Sjajno. Drago mi je što delimo mišljenje. Psst, dolaze. Nisu nas videli. Idemo! Ne još. Sačekaj dok ne izađu na čistinu. Spremite se. Na moj znak. O, hajde, idemo. Čekaj. 3, 2, 1, idemo! Baš divno! Zar ovi vilenjaci moraju da mi upropaste baš svaki dan? Hvataj! Treba će ti! Ova stvar deluje.
Držite se! Nema bežanja, nema! Povlačenje, povlačenje! Ovo je dobro prošlo. Bilo bi dobro da imamo još trubica, zar ne? Mislim da mogu da provalim ako bih samo još jednom rasklopio ovu. Ne, jedna je dovoljna, hvala ti. Ovo ne izgleda dobro. Popravit ću to. Ma u redu je, sigurno samo gubi vezu ili tako nešto. Izgubljene veze su moja specijalnost. Ja gubim veze stalno. Da sačekamo još malo. Možda se popravi samo od sebe. Stvari se nikada ne poprave same od sebe. Za to je potreban majstor. O ne. Vidimo se, Feodore. Pozdravi mi Juku i Mo. Šta je s ovim? Potrošena baterija. Evo me. Već? Mislim, završila sam. Da. Pričaju da sam ja čudak. Ti si kraljica čudaka. Šta je to bilo? Izvini što sam te izbacila iz tvoje sobe. Hoćeš li to stalno da radiš? Nisi ljut? Mogu i dalje da dolazim ovde. Kad god poželiš, samo bez pravljenja haosa. Mogu da učim ovde. Znaš, matematiku. Zar nisi rekla da ćeš propustiti taj test? Pa mislim da treba da pokušam. Hoćeš da učiš sa mnom? Dobro bi mi došla pomoć. Pa dobro. Dobrodošla u moj mozak. Tvom mozgu bi dobro došlo malo pospremanja. Okačit ću neke zavese. Zavese? I doneću neki osveživač vazduha. I biljke u saksiji. Dobro, sad stvarno preteruješ.